Че? А? А? Че? Не знам. Не сме. Тако не ми рече. Не тебе, не го било в томе. Морам ја да изгледам. Вижте, ама за два сата не хвим, бе, што? Што радите? Кога ще сати има? 11 или 10? 11, там? Ага, да. Идеш код нея, чуо сам ја давде. Nije čula jebot, ja ovdje... Ja ču ovdje. A, isto, bro. Ujebote. Ja, dobro, da se nije stati. Sad ću kažem, neću još piti, vrat, neću to što toliko pare na alkohol. Što ti bilo potrošim sve? I pozajim. Ja uvijek potrošim sve uvod. Dobro, šta će mi pare, ono fazu? Ovo, ja vidite se te vrati kad se spoje dvije nedelje po 1000 dinara mali budžet, pa neđe još šta je jedan. Uči ti treba ova jedna. Smo štekali, bar od svake žurke smo štekali 200 dinara. 300, ne bi. Trenos. Bilo je, vidite koliko, 7 žurke. Pa što ste si razbili ut? Kaže dalje od ljuci, da. Nisam bili ljud, brate, nego što smo pričali tu. Kaže zbog anđele. A ja, pričali smo tu bili. Sada li tu pričali onaka, ne znam šta, pred njim je rekla. Kao večeras bi se nešto ljubila, vam tamo samo. To sam ja čula isto, tamo na garnituri. Pa bila si, ili tako? Da. I ona meni posle ozbiljno mislim to. Ozbiljno sam kao, jako dobro. I posle došli na žurku i daj, i on krenje da muva. Mislim, ona da igra s njom. Da, on muva se. I to boga mi je pola sata, vrati, kod je namjerno te rukuje, znaš. I oni si iznevjerali, cova isto, i Ivan. Gledaj, ne veruju, vrati. Nisam se naljutio, ali? Ja sam je zvao samo tebe. Nisam se naljutio, ali znaš, ono, mislim... Da. Pa jeste se ljubilo na čemu? Svi pričaj da je. Ko priča? Alo, dati, pa. Ko? Pa znaš kakvi su ti ljudi od... Ali znam da niste, to mi rekla on. Jesi još neko ljubio s tim? To su Maja bila u par i dalje. A, jer ima još par ova. Da znam. Da ne budem u toku. Ovaj kreten, ovaj kreten kaže, ajde kao, šta si rekao sinoć, ajde sam, dođi ko mene spavaš tu, pričamo, sezamo, ja došao i kaže, ajde ima kod Maja, morako idu još bolje, imam ceo kreven za sve. Budi se on jutro, skaže, ti kod tebe tu? Što ti radiš tu? Nisam te rekao, šta? Nije što kod Maja, Maja sam. Nego, onaj, ono, čebe, uzima frajer, ostavljaš me otkriven. Pa reka da ti ne treba. Bila je tužna, si noć rekla. Pa ima čebe, nije Jordan. Tužna je bila, rekla mi. Ko? Maki. Što? Si ono što se posvedjala sam. Bila ono. Što ti se posvedjali? Protiv što ja dolazim... Pa i znajmali su se, šta su se posvađali? Ja dolazim... Jeste mi video neka osoba? Brate, za... Oni, kog jogurtom je želila Jorgan. Molim, stavit ću ovo ovdje. Molim te, ko Boga čuvam. Ima megu, moram. Ali vam neko sad to kaže da si ti nešto kriv. Kaže, bio si u diskoteci i... On je uvek kriv. Kaže, to je Milica i Jana. Ja ne kontak kako. Pa šta ću ja, šta su one tu, brate? Dečko se promenio, brate, morate biti svi realni. Promenio se, brate, prije kad je bio s drugima, samo je muljao, žvrljao, švrljao. Da. Ja, tako? Sad više to ne radim. Pa nije dovoljno očigledno. A
Pa leći, gore dvodnjuče, kad smo ostali, koliko nas, pet? Sinoć. Jesi ti ostala? Nis. Da vidiš davanja, brate. Ma ni, da vidiš davanja. Džuska? A. Šta da vidiš? Kako ga daje, brate. Kako pliješ? Ko koga? Brendo. Što ti organizacije? Pa sam, brate, ali. Pa znaš da je prešao, vratio se u moj krevet. Marko, MMA. Nije više u hotelu. Što? Slađo, ko se vratio? Pa Marko, MMA, moj cimer. Rekao mi juče, kaže, on je mislio kao u fazonu, kao mislio sam da... Uvaći napuštio u Brendo da svi. A što, ja mislim da je već bio haos ispao. Pa nešto su se oni posvađali, nemam pojma. Kao... Ja rekao, šta je bilo? Kaže, pa nešto smo pričali tu temu, nemam pojma. Načeli. I onda kaže kao...